sad, za ljude koji te prati i realno znaju šta ti radiš, jesi možda sad otišao u nekom drugom smjeru? Da, ja sam, zato što počeo sam sam da produciram svoje bitove i to. I onda nekako mi je tu pružena dodatna sloboda da se ja izrazim kako sam želeo. Jer ono, pre kad, znaš, nije isto da ti čuješ bit pa napišeš tekst i da istovremeno radiš bit od nula i pišeš tekst. Jer nekako drugačije doživljavaš tu emociju i ti možeš da prilagođavaš to sebi onako kako se tebi dopada. Tako da mislim da ova muzika koja sad sledi je zapravo još više ono što sam ja. Jer nekako sam radim. Naravno, tu imam ogromnu pomoć Klemena Zupančića iz Kranja iz Slovenije, koji je čovek, profesionalac, školovan u Los Angelesu i pre jednog godinu i po dana smo počeli da radimo online muziku. U principu, ja kod kuće odradim sve, pošaljam mu i on dalje radi postprodukciju, što je onako dosta ubrzalo sam proces, proces rada. I mislim da će u narednom periodu izlaziti više muzike nego što je publika onako navikla od mene. To je lepo čuti. Da. Iz mene samo iz Slovenije je Klemen. Klemen Zupančić. Nije Klemen Klemen, onaj rapper stari. Nije, nije, nije. On je baš ono, producent, mix master, inženjer. Okay. Što je tebi zapalo na pamet? Pa, zato što ima tamo jedan rapper. Ovaj. No. Bukvalno je bilo MMA, brate. Pa ništa, ja pričam već mesecima o tome kako se hip-hop im jedan pravio kod Big Bossa, znači iz nule. Znaš, i nije se išlo ni na šta, nego, brate... Radiš ga iz srca. Totalni original da. I kako te vozi. I tu sam rekao da su beatmakeri, ono, da su se izbezobrazili generalno i mnogo su stavili sebe u prvi plan i ovaj, bukvalno, znaš, određuju izvođačima šta će to i biti na kraju. Jer, brate, kad ti dobiješ instrumental, ono, čuješ već na koji fazon te radi, na koju priču i faktički te uslovljavaju šta ćeš ti pisati preko tog bita, a ti možda uopšte nisi htio da pišeš o tome. Ali dođe ti bit, kažeš, brate, dobar je bit, aj, uradit ću ga i tako gde si 5-6 godina ti radiš tako, a niko neće da odvoji vreme od njih da sedne iz početka da radi. A si imao situacije kad pristaneš na tako nešto ili ne pristaneš, šta bude uspešnije, ono što oni predlože ili... E, Burazero... Ili da znaš neke slučaje, zanimaju me baš te stvari. Generalno, brate, u kom smislu uspešnije, za koga? Da li prođe bolje kod ljudi, evo, zato što... Sinoć sam se zezao na Instagramu, pa... Vidu sam, znam. Da, ostavio ovaj jedan dečko kao bolje šaka zlata nego pun kofer sranja. Govana, pardon. Da. Ja sad sam rekao jedno i drugo. Ne veze, nego... eto, nek bude da je ova verzija kad te oni ustavljavaju ovaj kofer, a... Jasno, znam, znam. Zato što je u našem sportu isto. Pa da. Ovaj bilo... Treba bi možda se boriš s ovim, bilo bi atraktivnije. Znaš, onda te ustavljavaju i sa cenom i sa... Dosta stvari, a u suštini... Nekako smatram da je u tvom poslu i u tvom, naravno, vrlo voditeljskom. Da, ono, pusti me da radim da. Ono što i ja hoću, jer na kraju sam ja izvođač. Da. Tako je, da, a vidiš, ali to je, brate, mislim, jako zanimljivo da su oni uspeli da preokrenu igru. Igre, da. Znaš, da te ubede da kao bez njih ti kao ne možeš, znaš, u stvari, oni ne mogu bez tebe. Znaš, to ko sad... Da.